Šta sam još dorađivao na slici? Dorađivao sam ove informacije na telefonu. Pozivi, poruke, imenik, YouTube, Facebook, sve i kamera. I koga si dodao? Dodao sam ovo sebe i šta piše tu? Premijera. Menjaj premijera. A ko je to? Ruski car. Menjaj premijera. I šta je ovo da kaže ovo još? A da. I ovo... Šta još da kaže ovo? Kažem ovo, ustanem ja jutros i ajde ovo... Šta ovo ja da tražim? I ja tražim ovo... Tražim hleb. I imam ovo malo hleba i ja tražim hleb. I kad meni ovo hleb zamrznu. I šta ja ovo da na brzaka spremim? Ja na brzaka da spremim ovo, kako se zove, palačinke. Palačinke, znači ovo zamutim ja i spremim ja meni ručak ove palačinke na brzaka.